Evo nas ispred škole koja je ujedinila Piroćance, rekao bih, preko 4000 glasova je stiglo i pobedili smo za nekih stotina glasova Vrmđu. To je neko selo, koliko sam razumeo, u Sokobanjskom kraju, njihova škola. Mi smo ovde ispred škole, čekamo da dođu da nam otključaju. Prilika je to da popričamo o školi, o ovome što je Opportunity banka uradila, ali ću vas pitati posle toga još neke detalje. Lepo je, o malom suvodolu se ovih dana čulo. Da, da, jeste. Znači, želim pre svega da se zahvalim svima u ime meštana malog suvodola, da kažem, u ime mladih ljudi odavde, ne znam, u ime fudbalskog kluba koji isto ima veze sa školom. Da se zahvalim pre svega na, da kažem, ovoj Opportunity banci za, da kažem, akciju koju je pokrenula, a normalno i osoblju, verovatno ove škole koje je dalo, da kažem, inicijativu za takvu akciju, da. A s druge strane svim medijima, ne znam, čitačima Facebooka, organizacijama... Portala, meštanima, Instagrama i tako da. Meštanima sela, građanima da. Pirota koji su glasali, kažem, napravili smo jednu dobru akciju, jedan, da po meni, dobar uspeh. U ovom vremenu bilo koja donacija je dobrodošla, znači, šta da vam kažem, škola jeste veliki objekat, ovog trenutka ima malo đaka, verovatno zahteva dosta stvari koje trebaju ovamo da se inoviraju, renoviraju. Šta da vam kažem, znači, po meni jeste, možda ne znam kolika je donacija ovog trenutka, ne znam koliko je to u novcima, ali to je da delu, da kažem, uprave škole da pravilno odredi ova sredstva, da ih pravilno usmeri. Ako još bude nekih donacija pored toga, ako ima škola još budžeta, verovatno sve će to da bude dobrodošlo. Škola, onako po nekoj istoriji, hteo bih da istaknem tu neku pričicu, vidim da ima malo nerazumevanja. Škola potiče iz 1959. godine, znači... 1875. je školstvo možda u Malom Suvodolu. Stara škola je bila u starom selu gore pored crkve. Međutim, ova škola je 1959. krenuta sa radom. Građena je 3 godine, 1956. je krenuta od gradnja. Ima jedna dobra pričica kako je to krenulo sa gradnjom. Znači, prvo kad je došao odbor iz opštine u to vreme, da doneli su odluku da su u Malom Suvodolu pravi škola, došao je predsednik odbora u staroj prodavnici Zadruzi, u starom selu, naišao na neke ljude iz sela koji su pili pivce, vince u to vreme i onda nisu naišli na dobar prijem, krenuli putem, a onda naš čuveni predsednik Deda Momir Antić, predsednik mesne zajednice koji je vratio nazad upravnika i rekao: gospodine, druže, u to vreme škola mora da se gradi u Malom Suvodolu, ko kaže da ne treba Malom Suvodolu škola, sad ću ja da se kupim zbor građana meštana i da mi pokrenemo. I tako je krenula akcija. S druge strane, mi u to vreme smo imali zajedničku školu sa Velikim Suvodolom. Znači, to je sad škola postojeća u Velikom Suvodolu. Znači, jedno odelenje je bilo maltene rađeno od Malog Suvodola, jedno od Velikog. I onda su se sastale dve mesne zajednice u to vreme i donele odluku da se škola gradi u Malom Suvodolu, a da Veliki Suvodol pomogne ili da mi srušimo, porušimo jedan deo škole, naš deo, da prenesemo materijal ovamo, da krenemo sa gradnjom. I onda smo dobili, da kažem, zeleno svetlo od odbora mesne zajednice Veliki Suvodol da nama pokopaju ili pripreme 100 kubika kamena za temelje škole. I to je tako odrađeno, kubiciran je kamen postavljen u starom selu Veliki Suvodol ispod Belave. I neko je došao od meštana, kao što to biva u našim selima, i rekao: ljudi, pa imaće mali svoj školu, a mi nemamo, daj, šta radimo? Tamo sam htio da vas pitam, čudo, dva sela se dogovorio. I odustali su od vožnju kamena prema Malom Suvodolu, a onda je krenula velika akcija odavde. Znači, taj Deda Momir Antić je pokrenuo akciju sa 100 pari volova u noć u 12 sati, prošao je čovjek, obavestio selo, svi su izašli. Bravo. I otišli do Velikog Suvodola, doneli kamen i 56. krenuli sa gradnjom škola. Škola je građena, kažem, 3 godine, znači 59. i 60. upisala prvi put 5. razred, ova škola od 5. do 8. razred. Ovde pohađaju učenici školu iz 3 sela, znači Veliki, Mali Suvodol i Ponor. U to vreme i Blato dolazilo, znači jedno vreme i Blato su vam koristili dok nisu prešli, sad geografski ne znam kako to računaju, u centralnoj školi u Rasnicu. Znači škola u Rasnicu i krenula da znači da ljudi iz Blata ili učenici iz Blata posećuju školu u Rasnici. I šta da vam to dalje kažem, mi smo krenuli tu akciju i u tom prvom, da kažem, upisu 59. 60. Znači, upisa, to sam hteo da vas pitam. Upisali smo dve generacije, znači 48. godište i 47. godište, pošto su oni malo zaostali, da kažem, sa upisom.
I onda je bilo 63 đaka po nekoj evidenciji u tom petom rastu. Išlo su dve smene i do dan danas... Kažem, mali su vodol, koliko je tad imao? Pa mali su vodol ovako kad pogledamo po nekoj evidenciji statističkoj. Mali su vodol najviše stanovnika imao 48. godine, negde preko 800 stanovnika, tako je zabeleženo u istoriji. Sad trenutno ima možda oko 250, nisam baš siguran. Da. Mada imamo jedan... primjer, da imamo takvu situaciju da ovamo imamo jedno 50-ak meštana koji se vodi u selu, a ovde ne živi trajno. Žive u gradu. Žive ili u gradu, ili su zapošljeni u inostranstvu i tako dalje, ali imamo i meštane koji žive ovamo stalno, a nisu se preveli sa adresom u Malom Suvodolu, tako ide takav. Vode su u gradu, ovde žive, pa tu je nedoko 250 do 300 stanovnika. Ovo je istoreno odeljenje... Vuka Karadžića, znači, da. Znači, Vuk Karadžić je 69. godine, da kažem, ovu školu koja se zvala, ova škola se zvala Veliki Suvodol u Malom Suvodolu. Tako je donešena odluka kad je pravljena da se zadovolje dve mesne zajednice, dva sela, znači susedna, da ne bude sukoba. I škola se zvala, ime je bilo Veliki Suvodol, a centar škole je bilo u Malom Suvodolu. Reste tako, mi... tako da je 69. to preimenovano, znači prešli smo kao istorijno odeljenje Vuk Karadžić iz Pirota, znači centralna škola. I to tada tako. Tada bilo oko 200 đaka, kako rekao ste? Pa u 63 u prvom, onom, da kažem, upisu, ali je bilo preko 200 dugi niz godina, do tu negde 80. godina kada je krenulo, da kažemo, sipanje. A sada koliko ima? Pa ja mislim da ima desetak, možda malo više, neki 10-12 đaka od 5. do 8. razreda i tu sad pohađaju tri sela, znači Veliki, Mali, Suvodol i Pomor.